Članice plesnog kluba Swan Dance Company osvojile su prve nagrade u svim kategorijama na takmičenju Balkan Dance Unity održanom minulog vikenda u Nišu. Sada prostorije kluba krase 4 nova pehara, a za solo tačku Jani Mladenović je dodeljena zlatna medalja. Kažu da ih to motiviše i inspiriše da još bolje rade. Bilo mi je jednostavno prelepo. Solo sam koreografiju izvela In the Mirror, a grupno Rain on Me. Lepo mi je bilo takmičenje i nagrada mi je baš puno značila. Super je bilo, nisam imala uopšte treme. Šta za tebe znači nagrada? Pa, mnogo mi znači i mnogo sam bila srećna kada su nas proglašili. Ja sam već navikla na ovo, išla sam na takmičenja i ovo mi je kao takmičenje koje mi je bilo najlepše do sada, jer smo osvojili mnogo veći pehar. Veoma sam srećna što smo osvojile prvo mjesto, ponosna sam na sebe i svoju grupu. Ponosne na grupu i sve devojčice su i one koje ih predvode. Mi već duži niz godina gradimo neki autentični stil, tako da smo već prepoznatljivi na takmičenju. Otprilike žiri i sudija tačno zna to je Swan Dance Company, tako da je to nekako naše, onako, ponosni smo na to što gradimo. Plesni klub Swan Dance Company ima oko 100 članica. Ne uče samo plesne korake, već i kako da razviju emocionalnu inteligenciju. To je, kao inovativni pristup, pored ostalog, uvršteno u rad sa decom. Kombinujemo ples sa relax kids tehnikama koje su jako delotvorne, koje kod dece razvijaju empatiju, fokus, samopouzdanje, koje grade jedan timski duh i takmičarski duh. Takmičarski i timski duh nastaviće da grade predanim radom. Prilika za to je i kamp koji klub organizuje tokom leta u selu Dojkinci za svoje članove.